i društvene mreže se našim stavom u odnosu na njih ili osvećuju ili nas vode u tamu i vode u pogibao. Mnogi koriste društvene mreže ne da bi bili u dijalogu sa nekim, ne da bi darivali sebe nekome, nego da bi obezbedili svoju distancu u odnosu na druge, stvaraju jednu lažnu sliku o sebi i šalju je nekome ko je potpuno nepoznat. Zapravo, koristeći na taj način socijalne mreže, čovek postaje zaista individuum, uranja u jednu tamu samoće. A nama je da upravo koristeći te iste društvene mreže i medije uopšte, svedočimo to da mir, radost, smisao, lepota i sve ono što nas čini ljudima ne postoji samo za sebe. Ako mi upotrebimo i to dostignuće civilizacijsko i tehnološko u skladu sa rečju Božjom, u skladu sa zapovestima Božjim, biće, verujem, u slavu Božiju i služit će dobru. To jest, bit će oruđe i pomoćno sredstvo za ostvarenje onoga zbog čega je čovek stvoren. Radio Slovo Ljubve 107,3 MHz.